fabrika neka, ovdje se kutije prave, jeste, da. Pa, ko što sam rekao, treba mi bilo kakav posao, bilo šta što možete da mi date. Imaš impresivan rezime, sinko. Ne znam zašto hoćeš da radiš u ovoj fabrici kutija. Šta ti se desilo na starom poslu? Pa znate, bila je reorganizacija u studiju i sve je postalo CGI i pojavili su se neki novi klinci koji pevaju odvratne pesme i na kraju nikog više nije bilo briga za malog miša. Svi samo žele pop pesme i niskobudžetne serije. To je baš šteta, zaista jeste. Teško mi je da gledam tako talentovanog mladića da je bez posla. Znaš šta, sinko? Dobio si posao. Ozbiljno? Da, tako je, mada ne mogu sad da te platim mnogo, ni meni posao ne cveta. Minimalac ti mogu ponuditi za sad. Bogo, pa to bi bilo sjajno. Mnogo vam hvala, gospodine Sofronije, ne znate koliko mi ovo znači. Odlično, a sada skidaj gaće, sinko, pa da počnemo sa poslom. Ček, šta? Sešćeš na jatov let večeras oko 7 sati. Tako je. Ne razumem. Nešto mi govori da ovaj mali glupavi picopevac nema pojma u šta se uvalio. Kome vi to pričate? Sad ću da ti sročim, sinko. Uzet ćeš ove vrećice kokaina što držim ovdje i nabit ćeš ih sve baš u svoj šupač. Šta se dešava? Gledaj u mene dok ti pričam, sinko. Kad ih ubaciš u rektum, gledaj da se ne vrtkaš previše, jer jedna može da ti pukne i onda ima da se predoziraš tim slatkim belim prahom, jeste. Mislio sam da se ovdje prave kutije. Ovaj momak je bistar kao reka u koju se izliva otpad od prerade litijuma. Ozbiljno, kome vi to pričate? Šmrko sam kokain, sinko, a sad, sešćeš na jatov let za Skoplje, kad stigneš tamo, jedan mladi gospodin pod imenom El Medin će te sačekati na izlazu i onda idete kod njega u Tetovo. Krijumčariću drogu. I onda kada stignete kod njega kući, sve što treba da uradiš jeste da isereš te vrećice. I to za minimalac. Tad će El Medin da ti da 2000 evra i sve što trebaš na kraju da uradiš jeste da mi doneseš te novce. Ako ovaj picopevac nastavi ovako da rida, vratit će nam Panonsko more, uskoro, kažem vam ja, da.